večeras smo na promociji vaše knjige koju ste zajedno radili sa Igorom Đorđevićem. Knjiga pesama pod nazivom Kontra. Šta mogu čitaoci da pročitaju i šta je to kontra u toj knjizi upravo? Pa, s obzirom na to smo mi do sad objavili, Igor i ja, po dve pesničke knjige u periodu, recimo, zadnjih 5 godina. Ja sam, recimo, prošle godine objavio jednu knjigu koja je baš nagrađena, bila na jednom konkursu u izdanju jedne privatne izdavačke kuće iz Mladenovca i to konkursu na kome je baš učestvovalo onako više stotina autora sa prostora Srbije, pa i zemalja bivše Jugoslavije. Igor ima dve vrlo zapažene knjige pesama, koje se takođe mogu ubrojiti recimo u okvir takozvane socijalne poezije ili socijalno angažovane poezije, tako da smo Igor i ja prošle godine došli na tu ideju, zašto ne bismo naravno u saglasnost biblioteke objavili jednu ovakvu zajedničku knjigu gde ćemo pokušati zajedno da damo neke odgovore, da jednostavno postavimo pitanje, bolje rečeno, na neke izazove i iskušenja stvarnosti. Tako da tu ima vrlo zanimljivih pesama, ukupno 42 pesme po 21 Igorova i moja, koje smo mi nekako tematski rasporedili u tri dominantne pesnička ciklusa, tako da svaki ciklus ima neku svoju tematsku okosnicu. Knjiga u celini, rekao bih, ima i neku svoju aktuelnost, ima i neku svoju univerzalnost. U svakom slučaju, knjiga koja je na neki način specifična i jedinstvena, prva knjiga tog tipa koja se objavlja u biblioteci, tako da ja, naravno, i ovom prilikom izražavam zahvalnost pre svega našoj lokalnoj biblioteci, pošto je to prvo izdanje naše, u okviru naše biblioteke, tako da smo mi eto time postali deo izdavačke tradicije naše biblioteke. I mi želimo da se to nastavi, naravno. I pitala sam vas, šta je to kontra, po čemu taj naziv? Kontra, s jedne strane, mi smo hteli da damo mali omaž prethodnom književnom časopisu koji je sad možda se toga neko seća, možda neko ne, koji je postoji ovde pre 16 godina u Pirutu, tada kao izdanje Doma kulture, jedan književni časopis gde smo mi sređivali, Igor i ja, pa smo se na neki način tu i formirali kao autor. Ja sam tad prvi put počeo da objavljam i da pišem neke tekstove, tad kao svršeni srednjoškolac na upisu studija književnosti, kasnije u Beogradu, i tu smo mi pisali vrlo zanimljene tekstove i hteli smo nekako možda malo i da se pozovemo na taj časopis Kontra, sama Kontra kao reč, pa jeste jedan naš protiv stav, da kažem, prema svemu onome negativno što nam se dešava na nivou prosto životne svakodnevice, dakle Kontra kao pokušaj zasnivanja nekog književnog angažmana prema raznim fenomenima stvarnosti, i tu smo prosto videli jedan prostor gde mi možemo da se iskažemo, naravno u okvirima umetničkog teksta, ali sa jednim ličnim stavom koji je karakterističan za većinu ovih pesama.